Pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodici. Danas idemo da gledamo neki traktor. Čuli smo da je onaj na kraju dole dotero neke mašine i dva, tri traktora i ne, svašta nešto. Andrić mi spomenuo neki telehender, nemam pojma. Pa idemo da vidimo traktor, pa da to može da je kupimo, malo smo para zaradili. Pa da to kupimo. Opa, jesi stavio lance, jebot. Kak je lance, koji će ćao lance, ovo je moj karavan. Da beše, može ovdje desno? Može, ne, idi pravo, idi pravo. Idi pravo, slobodno. Slobodno idi pravo. Možeš tu u desno pa pravo. Piči samo pravo. Viš da mi rade brisače na farovima? Popravio sam. Samo lada je zadnja vuča, da znaš. Veži se. Dobro. Da vidimo tu mašinu. E? Da vidimo to valja. Tu sad dolazi do kraja i samo pređi. Opa. Ja ti kažem, zadnja je vuča. Tu samo desno pređi. Preko naših njiva. To su obe naše njive. Desno. A da, pravo tu samo prođi. Kuti me ne teraš da idem, druže. Vidi, ide, druže. Vidi, ide svuda lada. Lada do posnega. Možeš i malo da izdriftuješ tu da se... Naša je njiva, tako da... U suce ti šta radi, ladača. Šta ti izađem prvi na cestu? Co bi rekao moj drug Oliver Hrvata. Moj prijatelj iz Hrvata. Prijatelj moj iz Germanije. Germanski prijatelj. Germanski. Friend, da. Oliver Radic. O Radic, o tačka Radic. I kako je ovo, gledaj kako palo, sve snijeg pao na... Aha. Foliju. Opa! Koč tu da ne završiš neđe ovo. Up! Za malo dudarim sad ti više. Sad ti više ne radi brisačno. Za malo dudarim. Ajde evo šta ima, brate. Opa, vidi ovo je. E pa to sam ti rekao, vidiš? Što je dobar jebote. Taj sam ti pričao, vidiš? Jebote. Vidi gume nove metnute. Nove vidi kakje su. Brate, ovo nije loše, ja da ti kažem. Nije bre, dobar je bre, lud. Samo da se dogovorimo za viljuškar. Da im uvalimo naš viljuškar, a da... A šta ima priključaka? Pa ne znam, ima ovu kašiku, ima ovdje vile. I to je to. Za sad, ali ima možda da se kupi još nešto sigurno za njega, ali... Da uzem ključ, čekaj. Pa dobro, ajde. E, evo ti ključ, čekaj. Sluš sad. Uš. A lupali na minusu, jebate. Aha. Ajde sedi vidi kak je. Brate, ovo što nije loše, ja da ti kažem. Očuvan je, dobra hidraulika, dobro sve. Klip dobar, sve dobro. Mislim, nije on za neke terete, ali možda vrši posao. Dobar je, brate, što mu fali. Gasi, nema goriva, gasi tu. Viš filter, okej. Nije loš, retrovizor i sve imao. Mislim, farban je, vidiš da su mu creva obojena, vidiš? Vidiš? Vidiš creva. Da, tačno vidiš da je farban. Farbali su ga oni, nema greške, ali dobro, nema veze, nije loš. Koliko para traži? Pa ne znam, morao bi da pričam sa njim, kažem ti. Ja bi da mu uvalim naš viljuškar.
i da mu doplatimo. Sad, poenta je što on za telehendera, ja mislim, nemoj me držati za reč da će tražiti tu negde oko 14-15.000. Hajde, razmisliš malo mislim, o tome još. Mislim, puna cena sad. Jedino šta bi mogli da vidimo s njim da nam odbije jedno 4.000 za Viljuškar i da platimo 10.000 njega. Ajde vidjet ćemo, razmislit ćemo. Neka ga on ne razmislit ćemo. A gde su mu traktori? Ne znam, brate. Evo ti ovde 560. Pušti ne, legume načisto. To je njegov. Ne možda upali lepte, jebo. Evo ti paletar. Evo vidi ovo zaduvanje lišća. Ovo, pošto li ovo? Verovatno. Moram ga pitati pošto mu ovo zaduvanje lišća. Gdje ti ovde? Evo vam. Vidi ispravljač. Ispravljač, ej. Vidiš? Daj da mu ukradamo ispravljač. Ovo je mene interes. Ovo je. Ovo je po mom ukusu, brate. Agropanonka piše. Zredenim tablice. Ovo sulja znači ovo traktor. Kak je taj valjali čemu? Ovo je gledam, ovo je mi se dopada. Uuu, pa sređe. Ovo je farban jebote lep. Ceo. Vidim da je ofarban ceo. Ali kvalitetno ofarban. Gledaj ovo, majke ti. Šta si gledati? Aj, siđi, izađi, gledaj ovde ispod. Gledaj kako kad kočim, vidi. Aaaa. Kako radi, vidi. Aaaa. Rade oba, vidi. Ma i menjač mu radi, vidiš. Da, radi. Sve, top. Dobar je taj jebote. Njega hoću da kupim. Koliko traži za njega? Jebem li ga, 23.000, nije malo, brate. Ali šta radim, brate, mislim da je 20-ak ili 10-ak. A 100 konja to mi vrši posao, brate, znaš. Da. Pa jebem ga. A morali bi da imamo da se rešimo ili rakovice stare ili 560 ili nešto. Možete se rešimo, ono ću da držim kao... Može skupo nam, brate, sve to da registrujemo, da održavamo. Ovaj će praviti pare, sigurno. Da, ali trebamo rešiti jednog barem, od kuće. Vidjet ćemo. Da vidimo kući, što kažu, mi imamo onog... 539. Pa njega da damo i da doplatimo za ovaj, ako bude teo. Kak je taj? Pa dobar, isto. Slabiji je malo. 10-15 konja slabiji, ali nema veze. Dobar, nije loš. Kao, možda je to onaj moj što sam ja imao, brate. Dobar je. Farban i ovaj. Mislim da taj nije. Za farbo stakla, jeste, viš da je o farbo i stakla, majmo. Dobro, nije loš, dobar je ovaj. Metno mu nove zavesice pozadi, pa dobro, nov trougao. A, spremao ga za prodaju čovjek, šta? Nije loš. Možda sa Suljom popričati u vezi toga. Rekao je Sulja da može, ovo, da ovo može. Ovaj 10-25, a? Da. A šta je tu dobro? Ovdje možda kupim malo veći rasipač, znaš, on bi to mogao da nosa. Znaš, ovo već onda ima smisla. Da. Znaš, ovo već onda vuče jedno drugo. A 100 konja je super, brat. Da. Koliko će onda traži za njega? Pa, treba vidjeti. I šta ajmo kući da vidimo šta ćemo? Hajmo. Ćemo da ga kupujemo, da. Rešimo to i da... Sam da nešto ostavim.
Ugrao sam čizme. Vežba. Nemoj poveri, pusti. Nemoj treba. Ugrao sam za Olivera, za Olivera sam ugrao čizme. Uol, pada ovaj snijeg, majko moja. Gle, proklizava lada ovde. Pun gaza teram vladu. Gazi druže, pa ako se prokližemo, završit ćemo negdje. Što se ne prevrnemo lepti, sad će ti da vidiš mojega karavana. Glubić je dobar sa ovim što prodaje, pa moramo vidjeti i pričati s njim, da ga ubedi za Viljuškar nekako. Al to o tom potom, nešto sad. Ja baš kad dođe sulje da vidimo. Sneg je biga. Žini, a te ode ti, brate? Samo pravo. Pa su ja... Trebalo je ukočiti, druže. Jaaa, druže. O, o, e! Da li ćemo izaći? Hoćemo. Snijeg, baki moj, vidiš da sam produžio ko lud. Čuti, mogli smo se isprevrtati. Idi tu levo, ajde. Idi preko njive, šta? Snijeg pada neću. Ma neću, ma neću. Ništa nema. Teram ladu preko njive, si ti poludio? To te bolo ovo jeba. Što ti ne teraš Mercedesa preko njive? Pa, nisi imao priliku. Pa ne lupaj. Gdje nam je put? Nema šta, tu još malo i desno sa lome. Još, još, ne, ne možeš samo, ništa, ajde, piči tuda. Promašio se, ne vezi, izađi na asfalt tu. Ma da. Da ukočiš, brate, tu. Aha! Cio! Kad je tu, on odmah koči, brate. Pa šta će, ćemo da uzimamo, brate? Pa ne znam, šta, hajde, možemo. Se dogovorimo da vidimo koliko para. Izneradimo sulju kad dođe. Op, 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 jesi vidio majke ti? Vide, vide. Vide čije je ovo kuća. Ide, ide golfa u garažu. Govno potorio pod šupu, jebem ti. A Tamića, ostavi napolju. Gle Tamića dole. Au, druže. Jel ovaj kući? Magare, da vidimo, čekaj. Nije, viš sve zatvoreno, pogašeno. Kombi parkirao po šupu, ne radi. Šta će isterati kombi iz onog snega? Nikad. Da li je u garaži, da vidimo? Nije, zatvorena garaža, nije tu. E, moj grubić, čekaj da se vratimo. Moj Saša, veš ti to. E, moj Saša. Ova kuća se prodaje ovdje. Šti kako je napadao snijeg, druže. I pada i dalje što je najgore. Šti šta je ovo, druže? Pada ljudski, pada. Ako ćemo da kupujemo? A ide. Uzem od Saleta Labudicu, on i ne zna koga jebe. Ma rekao je onda može. Ugražiti on, možda i nije, ne znam, mrak je. Ćemo da kupujemo, a? Da idemo onda. Pa da. Vidimo Rajka kako će da se ponaš. Nešta, idem dole, čekam te da prikačem u prikolicu. Ovo ide 30, dosta, puna kapa, brate. Dosta, dosta, ja šta. Zadnja vuča, čuto, druže. E.
Što se parkiram ovde? Što ti moći s Rajkom da izađeš? Moći. Jeste ona malo slabija, ali nije toliko... Oh, ne mogu da skrenem. To ti kaže. Evo prikolice ovde njegove. Šubić, kompresor turi ovde za pranje. On kupio to, a? To, ovo je sad njegova garaža. Kupio ovu garažu. Ovaj potez, vidiš odavde. Već cirkular da je izbacio. Od ove kuće ovo sve uzeo on. Ujebote, odakle mu pare je? A ne znam, viš da ovde uzeo. Viš ova tabla, viš gde su šljive ovde. Viš? Tri šljive ima na ovoj tabli. Velike drvo, to treba videti čije da se kupi to. Viš? Ja to planiram malo više da radim, malo je to, znaš. Malo je to, bato, i to ozbiljno. Ali aj, to ćemo na proleće da rešavamo. Na proleće, na proleće. Ajmo da cepamo po ovo. Ajmo. Jebote. Dobra mu je ova, sviđa mi se ova labudica njegova. Da, to je kupio farbu, restaurirao sve, viš kako je novo. Salo. Saško, žalaka. Prevoz. Išao ja pričao s njim. Dole kad smo išli na dnu dole. Na kraj dole polove. Išao ja pričao s njim. Našli smo neki njegov što radi kamione. Da? Pa ja pričao da nađemo neki kamion za našu farmu. Kuper neki naš da vozimo mi kad imamo za prodaju tako. Nešto jeftino da nađemo staro. Ali nema to. Vidjet ćemo. Teško. Ništa nema da je jeftino. Znaš. Što ja trošim gorivo kad ti ideš prazan s navozom, jebote država. Čekaj. To ti kaže. To ti kaže. A je. Nije ovo narode u kvaru, ovo je samo ekonomija. Čekaj da ugasim sva četiri. E, conomo. Ovo je ekonomija. Dobre, sedi tu Grace i uživaj. To ti kažem. Dok sad doletimo mi do tamo, druže, a jao. Bilo bi nam lepo, znaš, da mi uzemo neki kamion da imamo. Ali poenta je što nema ništa jeftino. Čuo sam priču, ne znam da li je tačno, da ovaj baja treba kamion i prikolicu FAP-a nekog da dotera. Znaš onog starinskog što se pravio nekad. Ma znam, kao Mercedes, ali to je poenta što to priča, da li će to doći, da li neće, to mi ne znamo. Pa brate, to možda bude povoljno, znaš? Pa može. Ja sam bio za soluciju da mi od Grubića otkupimo kamion, poenta što on to ceni mnogo, a ne valja. Znaš, precenio ga je. I onda zato ne bi da, znaš, bi da bi da uzemo nešto naše, da ne bude naš. Druže, ne valja on, a ne kamion. Ne valja Grubić. Pa jesi čuo da ga u selu zovu Grubić Zero? Što zira? Nula, hodajuća, nula. Dujuknov. Dujuknov, ja ubiću. Kaže Oliver, Dujuknov. Dujuknov, Andrić, čak i ja Žarkovo. Dujuknov. I ja kad nisam umro. A ono stranci, neki nemoj pojma šta je čak i ja, druže, to oni ne mogu ni da prevedu. Prevedi ti Amerikancu čak i ja, šta je? Kako, nema, ne postoji prevod. Majko. Ja mu kažem, Olivere, aj prevedi ljudima šta si rekao sad. Knife. Dujuknov, knife. Ne pričaj kako engleski, molim te. Molim te, ne govori ništa. Molim te. Mi će ljudi da smo iz Indije, iz Pakistana, lepte, jebo, kako govoriš. Dujuknov? Ma dobra labudica, baš mi se dopada. U, labudica opasna. Krene, duže. Da ne ulazim ja tamo, a? Uđi pravo, okreni ga samo vamo na izlaz, spusti navoze. Pa ćemo ga protirati kroz šupu ovako može. Sad ću da vidim ja s njim jer može. A što ne bi mogo?
Eto. Tako je, tu stani i to je to. Spušćaj navoze. Skinem ove. Svijedao se skidaju rakovici ovi svi delovi. Da, jesam, jesam. Skine, druže, i... Lagano. Teram ja njega kući, brate, sviđa mi se, ovaj mi je baš dobar. Ajde. Vidim šta je s cenom. User joined your channel. To je to, sad je to. Ide on meni kući. 27. Brate. Plati. 27. Sad ćemo prebaciti preko aplikacije. To je to. Čestitam. Čestitam nam, brate. Čekaj, moram sad da... Palim jednu sličicu. Ajmo, kući to. Ga spremimo, treba će nam za... neke nove stvari. Ne mere više od 30, brate. Neko, neko, samo lagano. Kakav smo mi bjeda bili, kupovali smo gorivo od ovog, sećaš se? Evi ga, brate, promeni se to sve. Vatala. Ja ga zajebo za kanister. Zato ti prolaziš 200 tuda. Ba da, beži bre. Evo nas, polako kući stižemo sa Prinovom. Da, da, moj brat. Danas moram sjesti s Oliverom popričati da vidim građu neku. Jeftiniju da uzemo. Pravimo košnice na proleće. Jebote, Iliko se. Mora ovo da skrene. Dobro došao kući, macane.
da, bre, druže. To je to. Pravi je, brate, vidiš. Parkiramo mi njega ovde. No, da vratimo Saši, a? Ma da. Već se ne polomiš ti s tim, druže. Pa ne, će ti ostati da se vratiš kući. Vraćam se ja sa Rakusom, ne boj se. A da, zaboravio sam. Hoću da uteram ovo unutra. Parkirat ću se ja sa Rakovicom pred kućom, brate. Neću da se vraćam na farmu, brate. Pa i to što kaže, ću parkiram i odo i ja kući. Parkiram nju pred kuću, pa ću da je vratim ujutru, šta? Uterao sam ti biciklo ovde u garažu, da tamo ne ređa. A neka si, brate. Gdje god da ne ređa, da ne pada sneg po njoj. A to ti kažem. Zatvorim kapiju na farmi. 10.29, nemamo nikakva posla, više ništa. Pa, za danas je gotovo. Znaš, nema više šta. Ajmo da se grijemo. A? Prvo da mu vrnemo ovo njegovo, da nek meči. Sam ovdje, ali negdje se to ne volamo. Ovdje je bila, jeste? Da, da, pa znaš da smo ju uzeli. Viš tamo da se sutra vidimo, odo i ja kući. Ajde, brate, vidimo se. Što je narode, to je to za ovu epizodu. Završili smo, ja ću se parkiram sa Rajkom pravo pred kuću. Hajdem riga, mogu jebati na moj traktor. I to je to. Nek stoji malo pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. I to je to. Pozdrav svima.